Evo je tabla za mapu. Mislim da je to najpametnija opcija. Ljudi će to na različite načine da čuvaju tokom vožnje. Mnogo se vremena gubi ako to stoji u džepu pa se stalno rasklapa, zaklapa i tako dalje. To je nekako po meni baš onako komplikovano, jer ti ipak moraš da staneš da bi video to. Verovatno neko može i u toku vožnje to jednom rukom da rasklapa, ali onda ne gleda gde vozi, smanjena je pažnja i samim tim ugrožena bezbednost. Ovde će biti zakačen, dakle, za ove metalne štipaljke manifest, odnosno mapa, i to će da se oko ramena stavi, znači, kao neka torba pored ranca, i čim mi je potrebno da pogledam, samo ovako pomaknem, pogledam na brzaka i vraćam. Znači, tokom vožnje praktično to može da se uradi. To je što se tiče ove table. Mislim da to nije zabranjeno, nema zašto da bude zabranjeno. Realno, svako će taj manifest morati nekako da nosi sa sobom, pa bolje da to bude na ovaj način nego na bilo koji drugi. Što se tiče bicikla, dakle, lampa za kratko svetlo, lampa za dugo svetlo, mada obe imaju mogućnost kratkog i dugog, ali smatram da ova je malo nakošena ka dole, da bi tu nekih 3-4 metra ispred mene bacala svetlost. Ova je za nekih 15-20 metra, mnogo je jača, jer ovo je AMP 200, ovo je AMP 500, sa druge bicikla je pozajmljena, obavezno brzinomer, dakle preko toga mogu otprilike da pratim kakva je situacija, koliko brzo idem, koliko sam dugo u vožnji i tako dalje. Ima dosta funkcija, jer pošto je ovo baš onako ozbiljan, verovatno je jedan od najboljih brzinomera, i ima ova prednja bljeskalica koja je čisto pozicioner. Pozadi jedna i druga bljeskalica, dakle što više bljeskalica to bolje, jer ipak Alejket trka je nešto gde mora da se drži neki tempo i da se nalaze alternativne rute, tako da što je čovjek osvetljeniji, to je bolje. Kako sam gume napumpao? Ovu gumu sam napumpao na 3 bara, a ovu gumu sam napumpao na 2,5. Zašto? Da ne bi tokom vožnje skakutao s leva na desno, pošto je hardtail bicikl, makar malu suspenziju da imam pozadi, neku mikronsku, ali opet da imam bolju kontrolu praktično, jer kada je guma na 3 i više bara, onda zna da skače bicikl, malo je nervozan. Bez obzira što će to sve po gradu da bude na trotoar, sa trotoara, alternativne prečice, ulice, bla bla bla, ipak je bitno da sačuvam maksimalnu kontrolu. Dakle, KTM Pik, kao što sam rekao, 1x12, veoma povozan bicikl, kao što vidite, kramponi su onako za mešovit teren, veoma dobri za asfalt, nisu agresivni, te stoga mislim da će ovaj bicikl baš onako ozbiljno dobro funkcionisati što se tiče tog orijentiringa samog, odnosno same trke. Mislim da je taj bicikl baš za to. Prsluk, obavezno prsluk, znači to je nešto što mora. Kaciga. Kaciga, ne volim kacigu, praktično mrzim kacigu, ali kaciga je isto poželjna stvar. Nadam se da nije obavezna, jer drugar nema kacigu. Međutim, šta je tu je? Znači, to je otprilike oprema. Malo ranče, to je obavezno, znači malo ranče ću da nosim, jednu torbicu za telefon i za te neke najosnovnije stvari, jer će malo agresivnije da se vozi i samim tim to sve mora da bude na sigurno. Još jednom da protumačimo mapu, kao što sam već snimio. Dakle, našao sam na osnovu svega 1 do 2% podataka okvire mape, uokvirio je na ovoj, i ono što nije bilo sakriveno jeste da je tačka ovde negde, znači tu je tačka, kontrolni punkt, odnosno mesto gde se udara pečat. Ostale ne znam gde su,
po obodima, koliko sam izanalizirao, nema ni jedna više tačka, znači sve do dole, ovaj deo tu, dakle taj deo tu, ovaj deo ne znam, ali konkretno gornji i donji, sever i jug zapravo obodi mape nemaju kontrolne tačke, što je prilično dobro. Neka logika nalaže da će parkovi imati kontrolne tačke, dakle Tvrđava, obavezno, onda Čair, park Čair najverovatnije, moguće da će i park Svetog Save i pored Nišave biti nešto, jer nekako mi je logično da to bude razbacano, opet s druge strane relativno blizu. Nešto će biti u centru grada, ali po svemu sudeći ovo neko jezgro, dakle ove uokvirene mape, će imati kontrolne tačke. Najdalje je po svemu sudeći ova, jer ona je baš na obodu, sve ostalo sam pogledao i nisam video ni jednu drugu tačku. Eventualno tu kod PMF-a, dakle kod vojne bolnice, kliničkog centra, dakle tu ne bi smelo da se unutar tih institucija, odnosno krugova tih institucija, ne bi smelo da bilo ko čeka da udara pečate, tako da je taj deo isključen. Vojna bolnica već po defaultu isključena, s obzirom da je vojni objekat, ali klinički centar, stomatološki, sve je to isključeno. Dakle, Čair, Tvrđava, ovo kao najdalja tačka, Margijer, ovaj deo centar grada, znači taj tu deo vrlo moguće da će biti nečega, eventualno da sam na njihovom mestu stavio bi u parku Svetog Save još neku kontrolnu tačku, jer ipak vidite vi koliko tu puteva ima, dakle to kada je jer to je nema karta, znači nije ovako da pišu ulici i sve to, nego nema karta, znači apsolutno morate na osnovu linija koje predstavljaju ulice da se orijentišete i na osnovu, dakle, tih mrlja pod znacima navoda, odnosno parkova, morate znati ko je park gde, dakle mora orijentacija na nivou da bude i dobro poznavanje grada. Čair, Tvrđava i park Svetog Save, to su najverovatnije opcije, negde će sigurno biti kontrolnih tačaka, vrlo verovatno će ovde jedna biti, jer ako je već druga relativno blizu tu da ih gomilaju 2-3, besmisleno je, znači Tvrđava jedna, ovde imamo jednu za koju znamo, Čair bi recimo imao jednu, onda u centru bi bile, znači tom najužem jezgru grada i eventualno ovom drugom po redu, dakle tu uokvireno prugom, Vardarskom i Milojka Lešenina, u tom nekom krugu, možda budu dve tačke, znači imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, možda računamo i ovde neku 7, naravno negde su pomenuti objekti, tu slabo, ali tu negde 7, možda pored reke bude 8 i 9, 10 tačaka, znate kako, više od 10 tačaka bi bilo mnogo, predugo bi trajalo i tako dalje. Tako da, reka, parkovi, jezgro grada, to je nešto gde mi trebamo da očekujemo te tačke gde je najlogičnije da ih bude i gde će ih sigurno biti. Jer pored Nišave konkretno nema niko kome smetaju ovi što udaraju pečate, kako ih oni zovu sudija, ali ti kontrolori, ajde da kažemo, Tvrđava isto, Čair isto, park Svetog Save isto, znači to neki mali pult, zastavica i to je to, jer kažu da će zastavica biti zakačena koja prikazuje gde trebate prići i samim tim prosta priča. 10 tačaka očekujem, maksimalno 15, ali ajde da ponovimo. Jednu tačku znamo, to je najdalja tačka u okviru ove mape, ovog areala po kome se vozi. Tvrđava će biti najverovatnije jedna, znači 1, 2, ovde bi mogle 2 da budu, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i možda ovde negde 10 i to je suštinski to. Znači, sušta logika, ništa više nije postovano, nikakve dojave, ničega nema, jednostavno, to je to. Inače, ove tačke što vidite, to nema veze sa orijentiringom, to su tačke koje su ko zna zašto i iz kog razloga i kada markirane. Da li sam markirao neke radnje, mislim da jesam, koristio sam mapu za neke izveštaje koje sam pisao, tako da vrlo je moguće da
su te tačke baš za radnje, čak sam skoro i siguran. Tako da nema veze sa orijentiringom. Evo opet ove table, još jednu stvar nisam objasnio, dakle vi kada dolazite do tog kontrolnog punkta, vama se pečati udaraju ili na samom manifestu ili pozadi. Nisam siguran kako će to da ide, no u svakom slučaju mnogo je važno da tabla bude, odnosno da taj papir, taj manifest da bude veoma lako dostupan i tim kontrolorima, jer gubi se mnogo vremena ako vi to vadite iz džepa i tako dalje, znači šuškate tu pa gde beše, pa da li je ispalo, pa da li nije. Uglavnom ima ona priča ako je ispalo, udaraju ti na ruku pečat, ali najvjerojatnije neće znati gde su dalje ove kontrolne tačke, jer ipak ih ima 10, bar pretpostavljam da ih ima 10 do 15, tako ako ko izgubi manifest, taj je sam sebe diskvalifikovao po defaultu. Ova tabla samo se onako povuče, pošto stoji na boku, samo se povuče, udari se pečat, ide se dalje. To će meni s leve strane da stoji. Ako prilazim s desna, to će biti malo problematično, ali opet nije toliko, možeš, samo povučeš, tras pečat, ideš dalje i to je to. Brzina, mnogo je brzina bitna. Po onome što su poslali kao neki vid obaveštenja o pravilima i svemu tome, izgleda je cela priča na vreme. Ne znam da li sam to pomenuo, možda jesam, možda nisam, na vreme. Znači, ti imaš vreme koje ti se meri za svaku tačku. I tu nije fora ko će prvi da stigne pa da se ljudi guraju i tako dalje. Svakom se meri vreme, jer bi se ljudi potukli na kontrolnom punktu. Kakvi smo, realna je situacija da ko je prvi stigo i onda bi trka pukla. Znači svako ima svoje vreme i kada se udari pečat, verovatno se to vreme nekako meri štopericom ili multištopericom što sad ima po mobilnom telefonu, tako da za svakoga postoji njegovo vreme i onda se na osnovu vremena rangira pobednik. To bi bilo to što se tiče analize. Mislim da sam sve objasnio vezano za Alley Cat trku, barem ovde kod nas. Može da vam posluži za neku buduću, može i za ovu sad, kako god bilo. Biće još nekoliko snimaka pred samu trku, pošto evo za tačno 5 sati, odnosno 5 sati i 15 minuta je trka. Tako da će par snimaka sigurno još biti ili šortova, vidjet ću. U svakom slučaju preneću atmosferu dokle god može i koliko god može, nakon čega se isključujem i krećem u vožnju, pa ćemo onda sumirati rezultate i pričati o tome kako je bilo. Nažalost, veliku žalost, retko ko je snimio celu Alley Cat trku, mnogo bi volao da mogu nekako to da snimim, jer bi bilo baš zanimljivo i za gledanje i za analizu, međutim nemam GoPro, nemam neku tehnologiju da zakačim telefon na grudi, na bicikl, ne dao Bog na bicikl, znači to bi se ozbiljno drmusalo, tako da sam tok trke, nažalost, nećete moći da vidite, ali ispričat ću vam šta je bilo, kako je bilo, kako to sve ide, znači do detalja, i možda ću čak i manifest da sačuvam, pa ću vam pokazati kako izgleda manifest, uporedit ćemo ga s mapom i uporedit ćemo zapravo, evo, možete da uporedite ovu moju priču sad, bez ičega, na osnovu 1 do 2% podataka sa onim što bude bilo, da li sam pogodio, da li nisam, da vidimo koliko sve to ima smisla, taja prediktivna moć kolika mi. Vidimo se, ljudi, kod drugara idem, tu negde oko 6:30, i fitujemo njegovu biciklu ako on to već nije uradio, poslednje provere izvršavamo i krećemo na Alley Cat trku.